Nikada više za srpsku trobojku nikome nećemo da se izvinjavamo. Nosit ćemo je sa ponosom svuda i na svakom mestu. Za nas nema ničeg lepšeg od naše zastave. Za nas ne postoji ništa važnije i preče od jedinstva našeg naroda. A ne treba nam ništa tuđe. Samo hoćemo da budemo svoji na svome. Samo da smemo da kažemo da nosimo srpsko ime i da nosimo srpsko prezime. To je nova Srbija, drugačija Srbija, ponosna Srbija, koja ni od koga ništa ne traži i koja nikoga neće da moli, koja samo hoće da ima prava, baš kao što imaju i svi ostali, i ništa više, ali i ništa manje.